Šta je zapravo ayahuasca? Muy bien. Ajá, muy bien. Es muchos frutos o no? Muchas frutas. Muchas frutas. Potpuno podsjeća na naš šljive. Pogledajte ovo, nevjerovatno. On se penje gore. Oj, es peligroso. Držim ti ja. Buen trabajo, Halep. Buen trabajo. Abuelo tiene novia. Lo se? Ronaldo. Ovo ti mali nije trebalo. Kakva ruka, čovječe, vidi. No manos. Messi je muy mejor. Sad ćemo da vidimo juče što smo snimali, gledaj. Onda ne bismo snimili ništa. Ti drži kontrolu. Ako me ne veruje, sad ćete vidjeti. A? Pa sve ponavljamo, čovječe. Čekaj. Aha, ajde, idemo. Es todo. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. U peruanskom delu amazonskog basena, na obali reke Madre de Dios, živim sa čuvenim plemenom Achigengas, na čelu sa šamanom Merinom, kojeg je sudbina vodila od izolovanog nekontaktnog plemena pa do same granice sa civilizacijom. Jedva je ostao živ, nekoliko puta je izbegao sigurnu smrt, a danas sa svojom porodicom živi na sigurnom i daleko od opasnih plemena koje i dalje postoje duboko unutar beskrajne kišne šume. Zbog toga želim da živeći sa njima vidim kako civilizacija utiče na ljude koji su veći deo svog života živjeli izolovano, u divljini. Posle nekoliko dana lepo su me prihvatili, pa smo zajedno prošli kroz plemenski život i uobičajene stvari koje se u njemu dešavaju. Paljenje vatre, gađanje lukom i strelom, ali i međusobno učenje jezika. Samo su deo naše svakodnevnice. A danas je poseban dan, jer bit ću deo nečega što je rezervisano samo za članove plemena. Ritual ispijanja ayahuaske. Sprovodi se i van amazonske džungle, ali nije to, jer samo istinski šamani amazonskih plemena mogu da urade ovaj opasni ritual na pravi način. Merino je jedan od njih. Sam ritual dug je proces. Prikupljanje biljaka, priprema, kuvanje i još mnogo toga. Treba će nam 2 dana. Nemoguće je to sve staviti u jednu epizodu, ali krenimo redom. Šta je zapravo ayahuasca? To je južnoamerički psihoaktivni napitak, koji domorodački narodi amazonskog basena koriste tokom raznih duhovnih rituala, ali i u svakodnevnom životu. Pravi se od posebne vrste lijana i lišća, ali i drugih biljaka sličnog sastava, što je zapravo tajna šamana koji ih pripremaju. Kada se kombinuje sa lišćem čakrune koje sadrži halucinogeni sastojak DMT, dobije se napitak koji šamani koriste tokom svojih obreda. To je sveti lek starosedelaca Amazona i upotrebljava se u razne svrhe. Služi za uspostavljanje zaštite, pa do emotivnog i fizičkog lečenja. Dakle, prvo moramo da pronađemo neophodne sastojke. Gde drugo nego u džungli? Kalep, es čakruna. Ajá. Este es para la ayahuasca. Y ahorita vamos a ir a sacar otro así igualito en el... Ovo je čakruna? Da. Ona nam treba za ayahuasku, ali moramo dublje u džunglu da nađemo veću. Ova je premala. Da. Tražimo čakrunu koja je jedan od osnovnih sastojaka napitka ayahuaske. I pratimo Merina sada. Šuma je za Machigenge izvor života. U njoj nalaze sve što im je potrebno. Hranu koju jedu, drvo za ogrev i biljke za napitke i pre svega za ayahuasku. E sad, zamislite koliko bi toga bilo na mestima gdje niko iz civilizacije nije kročio. ¿Qué es esto? Frutas.
Frutas? Aha. Malo voće. Drži ovo. Tako. Drži malo kameru, daj mi frutas. Very good. Good. Muy bien. Aha, muy bien. Doon para sila makala-ice. Ne znam da li je vas, ali mene definitivno Kaleb podsjeća na miks robe i piteta, otprilike isto ima i godina, a Merino me podsjeća na ončije. Tako da su mi se vratila neka sećanja iz Mentavaja, a okruženje je potpuno isto, bukvalno. Čak su mi energije slične, a s obzirom na moju povezanost sa Mentavajima i sa Machigengasima, ću siguran sam provesti nezaboravne momente. Esta es la chacruna. O, I ovo je čakruna, ali tražimo još veću. Necesitamos otro por allá. aha, otis. Ajá. Ono što retko ko od nas može da primeti, Merino i Kaleb vide gotovo na svakom koraku, pa se trude da mi pokažu šta iz džungle mogu da jedem. Una fruta del monte. Del Monte. Natural. Natural. Este nosotros le llamamos sopo. Sopo. Ajá. Sopo. Od. A ver, prueba. Hoću da probam, naravno. Daj ja da probam, čekaj. Ajmo, drži. Da vidimo kako se ovo jede. Ovako. Está muy dulce. Está rico. Slatko je, zar ne? Da, vrlo. Podsjeća na naše šljive, ali onako baš kad sazre lepo. Hay harto todo en el bote. Hay harto fruta. Et mucho frutas o no? Muchas frutas. Mucha frutas. Ima mnogo voća ovdje u šumi. Da, Drži. Nastavi tu da jedeš, ja moram da snimam. Lepo. Potpuno podsjeća na šljive. konačno stižemo do željene biljke. Esa je čakruna, Ajá. Porque está muy grande. Ovo je ta čakruna. Da, velika je. Treba nam lišće sa vrha. On će da se popne. A? Kaleb je Tarzan. Pogledajte ovo, nevjerovatno. On se penje gore. Oj! Es peligroso. Ajá. Bien? Seguro? Ajá. On bi trebao da ode na vrh ovog drveta kako bi pokupio, ali ga Merino ovdje pridržava. On lomi jednu granu i ovo lišće koje stoji na grani je čakruna i nju ćemo iskoristiti kao jedan od glavnih sastojaka ayahuaske koji se dodaje u sam napitak. Evo ja ću te držim. Evo, držim ti ja. Evo ja ću te držim. Marina mu dodaje mačetu. I sada će Kaleb da seče granu koja je neophodna. Sada bi trebalo nam 2 grane. Zavisnosti količina lišća čakrune zavisi od toga koliko napita će da Merino da napravi, ali u suštini s obzirom da je porodica velika i oni svi subotom piju ayahuasku, treba će ovdje poprilično lišća. Merino ga pridržava da se on penje. Ovo je zaista tanko drvo, ali pogledajte njega kojom lakoćom se popeo na drvo i balansira bukvalno. Buen trabajo, Kaleb, buen trabajo.
Za koliko osoba je ovoliko čakrune? Za nekoliko. Harto. Koliko je često pijete? Jednom u nedelju dana. Un día, a ver. Mañana otra semana. Oh, Un día. un día, una semana. Sí, Sábado. sí. Un día, después otra semana. Ah, otra semana. Ah, 7 días. Sí. 7 días. Aha, aha. Čuli ste, oni piju ajavasku svakih 7 dana. I ovdje ima dovoljno čakrune da se napravi napitak za više tih ispijanja koje oni imaju. Ayahuasca se priprema poput čaja, koji kada se konzumira izaziva izmenjeno stanje svesti, uključujući vizualne halucinacije i izmenjenu percepciju stvarnosti. Toliko je duboko ukorenjena u filozofiju i mitologiju da je postala sastavni deo života plemena koja je koriste. Međutim, Mači Gengas je ne ispijaju isključivo zbog toga. A veces cuando nos da gripe. Pomaže nam kod prehlade i drugih bolesti. Koristimo je kao lek. Da li jedete pred ritual? Da, samo doručkujemo. Nakon toga ne jedemo ništa. Primero, quiere tomar ayahuasca en la tarde, no. No comer. Aha, Así en la tarde, no comer. no comer. Al día siguiente sí puede comer. Okay. Ne jedu iz tog razloga što je ayahuasca izaziva pre svega mučnine, povraćanje i ostale stvari, tako da im stomak što bolje reaguje na samu ayahuasku. Čakruna je višegodišnja biljka, čiji se listovi, kao što ste čuli, koriste za pripremanje ayahuaske. Raste izvorno u Amazoniji, pa je sasvim jasno da priprema ayahuaske van amazonske kišne šume i nema baš smisla, kako zbog nedostatka divljih svežih listova čakrune, tako i šamana kao spiritualnih vodiča kroz sam proces. Inače, pleme Mači Gengas je jedino amazonsko pleme koje od lista čakrune pravi kapi za oči, koje koriste kod migrene. La chacruna. La čakruna. Machigenga, oroguampa. O? Oroguampa. En nuestro dialecto le decimos oroguampa. Oromampa. Ajá, oroguampa. Oroguambashi. Omamambashi? Sí. Oroguambashi. Aha. It's, Este. aha. Oroguambashi. Oromambashi. Okej. Okej. Vidjeli ste? Slušao sam razne jezike plemena i klik i mentavai. Međutim, oni imaju jako dugačke su im reči i često koriste to neko c, tako da znači ima ih komplikovane, tako da se trudim polako da uđem u fazon, što bi rekli. A kao što sam rekao, u džungli je sve. ¿Qué es esto? Eso es, hacemos los artesanía, La pulsera. pulseras, así, así para poner los pulseras. ¿Tu zancudo? Vodi Merino računa o svemu, pa je stradao komarac na mom čelu, jer nikad se ne zna sa insektima u Amazoniji. Selva. Selva. Si. Ovo što ste vidjeli, oni koriste ove bobice da prave narukvice. Allí están las frutas. Pogledaj, još voća. Frutas koje... Čekate da sazri i padne, pa ga tek onda jedete. Tako je. Ahí alto abajo. Caleb lindo. ¿Tú tienes novia? No. No novia. Imaš li devojku? Nema, ali deda No ima. novia. Él tiene novia. Oh, abuelo tiene novia. Abuelo que tiene novia. No. A ne, deda nema devojku, već suprugu. Tiene esposa, no novia. Evo još voća. Cuatro frutas. Baš ga ima mnogo ovde. Es muchas frutas aquí. Muchas frutas. Es suerte, ¿sí? To je prava sreća, zar ne? Jeste. No tiene abuelo. Dobra stvar je što oni tiene cijelu ovu... esposa. Tiene esposa. Lo sé. Velika je sreća što oni žive ovdje sami i što imaju bukvalno cijelu džunglu za njih, ima dosta voće kao što je sam Caleb rekao. I to je jedina dobra stvar što su ovdje sami i ne dele teritoriju ni sa jednim drugim plemenom. A ni sa civilizacijom, s obzirom da ovdje ljudi ne zalaze. Da ih makar malo podsjeća na ono što su izgubili odakle su došli. Mislim, Caleb, čujete ga, on priča španski. On ide i u školu, on je rođen ovdje, međutim, svi stariji od njega su rođeni na mjesto odakle su došli iz Manu nacionalnog parka.
Manga! Trip! Jej! Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Sada nam za napitak treba i ayahuasca. Tako da smo sada krenuli u suprotnu stranu gdje smo našli čakrunu. Isto u blizini kuće. Co, necesitamos ayahuasca? Aquí. Aquí? Esta es la ayahuasca. Ese? Da, upravo ste čuli od Kalepa da ima ayahuasca bukvalno raste u dvorištu. Ayahuasca je zapravo ogromna južnoamerička lijana, do 30 metara dužine, koja se pri rastu oslanja na ostale biljke i vegetaciju. Ayahuasca es esto? Este, este. Zbog toga je Merinu teško da izvuče dovoljno dugu lijanu neophodnu za napitak. I oni sada tačno znaju koji deo da iseku i šta je dobro za sam napitak. Ne može da iseče ni manje, ali ni više nego što je potrebno, već proporcionalno broju listova čakrune koje smo malo pre ubrali. Konačno je Merino zadovoljan metražom, pa je ayahuasku odneo ispred kuće, gdje sledi naredni postupak. Priprema, to jest obrada lijane i kuvanje lišća čakrune. Es todo! Ali, to ćemo malo kasnije. Prejako je sunce. Merino je otišao na zasluženi odmor. Rekao bih popodnevnu dremku, pa sam iskoristio priliku da najmlađima dam loptu koju sam im doneo na poklon. Ti gusto Messi o Ronaldo? Ronaldo. Ovo ti mali nije trebalo. Nemojte da vas čudi što znaju za Ronalda i Messija. Ne zaboravite da imaju čest kontakt sa civilizacijom, preko turista koji dolaze nekoliko puta mesečno do kućice na reci, gdje im Merino objašnjava osnovne stvari funkcionisanja plemena, ali i idu u nabavku do najbližeg naselja, što je par sati motornim čamcem. Uz to, fudbal je duboko ukorenjen među Latinoamerikancima, pa ni asimilovana plemena nisu izuzetak. Para Ronaldo and para Messi. Kakva ruka, čovječe, vidi. No manos. Ne samo deca, već i sam šaman Merino veliki je fan i ima omiljeni crveni dres kojeg često nosi. Sljedeći put kada budem dolazio, barem znam šta ću doneti kao poklon. Gradimo malo. Ne. A do? Kako je Messi? To Messi. Opa! Drž ga! U suštini, najbitnije je sreća, dece. Messi, ali svejedno, Messi je bolji. Messi je muy mejor. A pre nego što krenemo sa pripremom ayahuaske za sutrašnji ritual, Merino je želeo da vidi šta smo sve snimili do sada. Sad ćemo da vidimo juče što smo snimali, gledaj. Naravno, vreme je za televizion, kako zovu moj laptop, pa su se vrlo brzo svi koji su bili kod kuće okupili i u smeh komentarisali svaki video koji su pogledali. Posebno sa Merinom u kadru. Da se va riba, de dron, de... Sad ću vam pokažem kako izgleda. Naravno, sad ćete da vidite nešto što nikad niste vidjeli sigurno. Želim da im pokažem kako izgleda njihova šuma iz drona. Evo. Vidi sad ovo. Madre de Dios. Pustio sam ih da gledaju sve. Siguran sam da će pogledati svaki video i tako mi skroz isprazniti bateriju. Ali vidjeti ih ovako uzbuđene i srećne jer vide sebe na laptopu je neprocenjivo. ¿Qué es esto? Dron. Avion? Sad kad nema gužve ovdje, sad ćemo to da iskoristimo da svi ne bi okupili oko drona, onda ne bismo snimili ništa. A ja hoću da snimim gdje vi tačno živite, kako bi ljudi vidjeli da je reka sa desne strane, beskrajan džungla sa ove. Sad ćemo njega da raspakujemo.
I on kad se raspakuje izgleda ovako, vidiš. Hop, hop. Evo vidiš. I on će da ide gore, drži ovo. Ajde, Toma. Ti drži kontrolu. Kontrola. Je. Šta je ovo? Celular. Celular. Evo i celular, drži to. To je to. Sad ćemo staviti ovu kutiju ovdje. I moramo da nađemo negdje mjesto gdje je dobro. Stavit ćemo ga ovdje dole. Odavde će onda poleti. Vidjet ćeš. Da neće udariti u nešto. Avion. Daj mi telefon. Dobro. Ja sam inače čučnuo sada kako bi oni bili u prvom planu, međutim ja čučnem, oni čučnu. Ja ustanem, oni ustanu. Ako mi ne veruje, sad ćete vidjeti. Pa sve ponavljamo, čoveč. Čekaj. Jesi vidio? Ne boj se, neće ništa, čoveče, to sad... Gdje si pobegao? Sedi, stani tu, sad ćemo, čoveče. Sad ćete vidite vašu kuću iz ugla koju nikad u životu niste vidjeli. Sad ćemo da poletimo i to će bude sve super. Vidio? I sad pritisnemo ovdje i on ode gore, gledaj sad. Si vidio nekad šum? A taj na konjanju, konjanju. Evo vidi kuća da je, vidi. Ajde idemo malo da snimamo, može? Kvina. Aha, ajde, idemo! Alla derecha, no, izquierda, a la derecha. Va, bosque. Selva, Rio. Rio. Usta. Jesi vidio gdje? Aha, dobro, odlično.